Mi smo verni svom repertoaru, tako da publika koja nas prati godinama otprilike zna gde smo, šta smo, koliko smo se malo pomakli od tih nekih naših početaka koji su bili vrlo kamerni kao četvorka sa dve gitare, malo je priča proširenija i zrelija i tako iz kako godine nosi. Apsolutno romantično je po starom dobrom običaju napravilo odličnu atmosferu. Meni je jako lepo ovde, prvo kažem da ova pešačka zona i sve ovo što je namešteno u centru Kikinde je stvarno onako impozantno i veoma lepo. Narod je jako dobar, ja volim Banaćane i sama bina i uopšte cijela manifestacija je treći put, tako. Bilo drago mi što smo ovdje. Muzičke sladopusce obradovali su večernji koncert. Prvi izvođač bila je Ana Kokić. Da sam te volela, zaboravi, sve da mi se ljubiš ti i ja, jedno za drugo nismo bili ni kraj. Nego se neću tome da pričam, da nisi bio Bog zna šta, jer imam, pa ti ga pitala sam se, možda samo sam bila pijena. Nego se neću tome da pričam, da nisi bio Bog zna šta, jer imam, pa ti ga pitala sam se, možda samo sam bila pijena. Sve jedno, kad više nismo zajedno, kad više nismo. Moram iskreno da kažem da mi je stvarno veliko zadovoljstvo što sam večeras ovde i što ću večeras deliti scenu sa mojim dragim kolegama i što sam prvi put na ovoj vašoj manifestaciji i jedva čekam da probam neki proizvod, nešto, neku pitu ili nešto. Ja volim kad su ovakve manifestacije u pitanju da, što bi rekli, da se zadovolje sve generacije, i oni najmlađi i oni najstariji, pa će tu biti nekih starih pop rock pesama i ovih modernih koje ovi mlađi malo slušaju, a i nekih lepih narodnih pesama za one najstarije. Loša ti je ljubav na papiru, noći su vam prasti miro, nije tu blizu tvoje sreće, ne. Jer tu nema uslova za tebe, koja koža lanca takve neće, ne verujem. Nakon nje uvek i za sva vremena nastup Crvene jabuke. Crvena jabuka, evo nas na danima Ludaje, kako se kaže, ne znam točno, Ludaje. Bili smo prije, mislim, jedno 7-8 godina ovdje i moram priznati da se dobro sjećam toga.
da je bilo jako dobro. Radimo na novom albumu, vrlo uskoro je gotov, vjerujem do kraja godine bi trebao biti van. Volimo taj smjer i tu glazbu i nikada nismo išli tehnički smo išli za novim stvarima, pošto se mijenja tehnologija snimanja, tehnike stvari i to, ali uvijek smo se držali te glazbe koju volimo i koju od početka radimo i uvijek je nekakav podjednak taj stil. Nekako s proljećem ja se sjetim starih golova, provode se do mene svi tenci pijani, tad nosim stare cipele, one znaju moje ulice i to je bolje crno-konačna i moji kraci, baš su liči, naravno znam. I opet osjećaj samoće, ja veće i kod mene hoću, i opet nakon sve pjesme fijano želje, zaustavno. Konja da prodamo, ajde jako, ajde dušo, konja da prodamo, ajde jako, ajde dušo, konja da prodamo. Čitamo o danima Ludaja onako kako se šetam po Vojvodini ovih nekoliko meseci, stalno čitam reklamu Ludaja dani, Ludaja i to mi je ono božanstveno. Pa nisam dugo bila u Kikindi, zapravo prolazila sam kroz Kikindu, ali pevala dugo nisam u Kikindi i posebno mi je zadovoljstvo. A još mi je draže što je tu i preseva moja koleginica i prijateljica, lično Brena, tako da je ono divno, više lepo. Ja se nadam da ćemo mi biti kao neka, ajde, dobra predgrupa našoj velikoj zvezdi koja je odavde, koliko se sećam, ponikla, ajde, spevačka. Kada misli se mogu, ti mi kažeš ne mogu, uđe na mogu. I sad mi se slušimo, voliš me mogu, ti si sve što ne mogu. Meni je ovo sad, ti, ja sam srećna žena, što poželim se s tobom, i s tobom jedna. Ne mogu to. To gostoprimstvo i tako jedan dobar narod i tako jednu dobru kuhinju, tako lepo gostovanje, tako lep hotel, zaista nikad neću zaboraviti. I dolazimo u Kikindu sa zaista jednom velikom radošću, zato što sada dok me pitate upravo ovo, ja se sećam svih tih prelepih dana, svih tih naših početaka iz 81. i 82. godine, jer smo vi već 82. godine snimili ceo naš album i počeli smo da radimo veoma profesionalno, tako da svi gradovi u kojima sam pevala zaista nosim fantastične uspomene, iz Kikinde posebno. Greh je što ubijaš me živu, jer veruj mi na silu, ni umreti ne mogu. Ja noćas pucam kao led u čaši, ništa mi svetu nije, to me plaši. Ako i tebe brine priča, ne boj se, sutra bit ću kao nova. Ja noćas pucam kao led u čaši, ništa mi svetom nije, to me plaši.